I šta je ovo? Moram biti stop da ih zovnem, oni ne... Odmah. Ima li neko primjedbu kako je Sauer možda podelio budžet danas? O, slađo. Pa ja sam već i pričala danas, ne znam da nemoj da se ponavljaš ako si pričala. Jesam, pričala sam, tako da ne moraš. Da čujemo s kim ćeš se poigrati večeras i koga ćeš postaviti za potrčke. Naravno ćeš ustati. Ovako, ja. Doveče mi na tebi još jedan, doveče svim gledocima. Pa ovako, hoću da... Znaš šta su rekli, da si mutav? Sam mutav? Oni, da. A meni uopšte nisu. Pa nisam to čuo nijedko. Baš mi iznenadio. Nisam to čuo nijedko. Jeste, rekla je pola škola. Da, nisam ga nešto, sad stvarno nisam toliko primijetila ga da kažem ovo dok sam nešto gledala i to. Ali danas me tako iznenadio da je neko ko prvi put deli budžet onako sažeto, kratko, jasno svima rekao šta misli. Nije on previše tu zalazi u neke stvari, ali za prvi put, vjeruj mi da se pola stola i više od pola ne bi usudilo da tako kaže ovo ti zamjeram, ovo. Tiše ljudi. Sve mi se svidjelo, rekla sam mu da je to samo ti tako nazvi. Ole, jasno, da, konkretno, da, to. Pa ne, znamo se 3 godine, koga da, briga. Da, ono kad smo se kažu poznali. Ajde čujem koga ćeš da malo iznerviraš večeras i koga će ovako, se podići. Imaš više kombinacije, sigurno. Ima, svakako. Pa ima, mislim, logično da ima mnogo različitih. Ajde, koga ćemo podići? Pa evo, za početak ustane Miljan i Jelena Golubović. Miljan i Jelena Golubović, imam dva telefona. Dobro, dalje. Može, ajde. Dve krune. Dve može, jedan bračni par koji uskoro treba da očekaj svadbu. Zađi je svamo. A ne, meni muž, Mikica, pobrkao. Ne ti, ajde. Kako bračni par? Pa on kaže bračni par. Kažem, budući bračni par, to su... Ma kaže, hoću Maju Bilala podigne, vi ste sljedeći. Maja i Bilal. Ćao, mama, ne bi bilo igrica. Možete ustaviti Miljana i Bebica. Ne, Maja Bila. Miljana i Bebica. Čajde, Anica i Zola. Ovdje ti ja sam sušila. Ole. Nadam se da nećeš biti treći put za jednom izolaciju kad sam noš vidio. Moramo pojačamo dozu seksa. Dva telefona. E, da ne bismo slušali dva telefona, Jelena i Miljane, možete sednete. Dobro, ja sam već uzovo da mirišem. Samo malo, čak. Znači, ovo je sve. Ovo je sve, da. Miljan, teo sam reći Miljan i Miljana. Miljan, Jelena, Bebica, Miljana, i Bilal i Maja. Koga si rekao da sedne? Rekao sam Jelena i Miljan. Jelena i Miljan da sedu. Ne vozim, znači voda. Ostaju Zola, Anita, Bilal, Maja i Bebica i Miljana. Može Bilal i Maja da sednu. Sad čekat ćemo, sad budimo šta će biti. Pa. To i hoću da kažem da sam ja uvijek za ljubav, da ljubav pobeđuje. Moji potrčici će biti Zola i Miljana. Zola i Miljana su potrci ove nedelje. Samo malo možeš da pojasniš. Znači, ti misliš da je ovo stvari prava ljubav? Tako je. Ja mislim da je ovo najzanimljivija tema trenutno. Utorkom i subotom je ovo prava ljubav, sredom, petkom i ovo je bila ova ljubav. To tako da ne ostavljamo. Ivane, nisam ispratio, ali pričao nešto drugo. On. Okej. Hoću da kažem da ja sam, kad sam delio budžet... Da ih nisam popila, ne bih imala ženika. Kada sam delio budžet, napomenuo sam da mi je na prvom mjestu prava istinska ljubav i ja sam odmah rekao da je to za mene ljubav između. Da, Bevica može da sede, slavno. Pa sjeli su drugi. Nekada te mare da sedeš. Da je to za mene istinska ljubav i da to trebaju da pokažu svima nama. Iako mi to već znamo, ali mislim da je sad pravo vrijeme da Marija kaže svoje i da i tekako skloni Bebicu od nje. Mislim, ako je Miljana dovoljno zrela i odgovorna da to uradi sama, ali i tekako smatram... Ja ne mogu više da se polhrija. I tekako smatram... Če, ne priča Miljana više tako. Samo da znaš da ne pričaš više tako. Šta? Onako što te imitiraju ovi drugi ljudi. Ove godine ne pičeš više tako. Sad si nju zbunio. Ispravila govor. Aj, probaj. Pušica Marina. Puši kurac. Dve reči. A može jedna. Puši. A može obudve. Pušika. Ja ne mogu, Milane, više. Ja se izvinjamo gledocima na prostaku. Ja volim ovog zovu. Ali sa ovim ne vredi. Na bilo koji drugi način spustila sam loptu. Namerno da dokažem svim ljudima i gledocima da mogu. Pošto su ovde pričali mnogi da trebamo da spustimo loptu zbog deteta, bila maksimalno fair prema njemu, da nije vređao
da nije vređao Željka i da nije ponižavao mene, moja majka se ne bi pitala, mogao bi da viđa Željka jer bih ja napravila kršilom. Jer želim da Željko ima oca, a bolje da ga nema nego ovakvog ima. On bi bio idealan ovde prema meni, bili bi u normalnim međuljudskim odnosima, pošto mu je primaran cilj Željko, kako on kaže. Da, isto, pa ja, A naravno da mu nije primaran cilj Željko. Dobro, Pilar je pisao Miljani pre neko će rekao, bolje da ga nikad nema nego da bude Ivan. Što se tiče izbora potrčaka, smatram da ja sam mislila da je ljubav, verujem prva. Međutim, nije. Ovde se samo igra. Ja sam se zaklala... Naravno, ja sam se zaklala... I samo je mala. Se igrala, više ne. Ja sam se zaklala u Željka jer, njemu. I do kraja realitija neću više progovoriti reč sa njim. Ti si se zaklala samo za jednu stvar, do 12 sati s jednom ženskim sanitom komunicirati. 12 je prošlo. Da, rekla se, zaklala se to da... Da, ja sam se zaklala do 12, a on igra igru zato što je namrno otišao da me isprovocira da priča sa Anitom. To smo videli s njim. Tako da, ja razumem Anitu, devojka je došla, treba da zaradi novac za sina. Naravno da i ona želi da bude u nekoj priči i podržavam je u tome i na nju nikada ne mogu da se naljutim. U afektu sam sinoć rekla, ima ovde raznorazne Milane što prilaze zarad kadra, jer je on Milanin bivši momak, pa misle da će biti, kad god se... Alo, babu, bivici, ja možemo na miru da pričamo celo. Tako da sam se ja zaklala do 12 i rekla sam mu tamo kod apartmana... Ti si moja bivša djevojka. Sinoć su Zolanderke napravile 98%. Zamisli da su Zolanderke. Miljana je molila sve da glasaju za Zolu. Ja sam molio da njeni ne glasaju. Da, ušla... Miljana je... Da. Oni su mene poslušali. Evo kratko samo. Da, ušla sam kao Zolina devojka, da Zole nije bilo i da njegove obuke nije bilo, ja ne bih opstala u realitiju, ne bih bila pozvana ni u treću sezonu, ni u četvrtu, ni u petu, ne bih se ispraksovala, ne bi me produkcija pozvala i u ovu za dobar honorar, tako da ja sam ušla ovde kao Zolina devojka i javnosti sam poznata kao Zolina devojka. I pišu, bivša devojka Zole Miljana Kulić. I kada ukucaš na portalu Zola... Piše za drugari! Kada ukucaš na portalu Miljana, izlazi... Izađe Miljana iz Zola. To znaš ti sam. To hoću od vas da dokažete, ili igra ili nije. Imate još jednu šansu. Da sam sa Sajberom, Survivorom, pisalo bi... Ne bi Sajbera niko upamtio. Miljana i Sajber. Da, da sam sa Sajberom pisali bi Miljana i Sajber bila. Tako da, naravno da ljudi povezuju i smatruju da ima nečeg jer smo bili zajedno. Mene zanima samo jedna stvar. S obzirom da sam već, evo, treći put u izolaciji, vjerovatno ću i biti stalno, ne imam problem nikakav. Zanima me samo jesam ja večeras opet u... Jesam opet u društvu nekom ili smo ona i ja sam. Miljana, vodiš bebicu? Ne. E, to sam teo, hvala. Upala ti kita. Ako budem želela, otići ću. To sam teo. E, pa nisi dugo bila. Nemaš gde da spavaš. Šta hoće, mala? Obe su ukrupne, tako da nemaš gde da spavaš. Imaš apartman, uživaj u apartmanu. Mama, imaš apartman, uživaj u apartmanu, nisi luda da spavaš tamo u štroci i priljavštini kad već imaš apartman. Možeš samo da mi pomogneš da prisredim izolaciju, da mi bude čisto zbog mene, zbog mog zdravstvenog stanja. Prošle nedelje sam na utorku napravio ozbiljan keš. Ne, ja sam ušao ozbiljnu lovu. Izolaciju? Daću nekom... ja ne čistim. Ja ne čistim ni kuću, Marija. Ona ne sve, ja ne čistim ni kuću. Ne, ali kaže da ću da plati. Znam, ali ja ne čistim kuću, ja to, Marija, ja to calenujem. Calenujem. A hoću, kažem ti, imam para, ne može i kava sa žvakati. Sa žvakati. Evo, kogod bude htio, daću mu 500 dinara da sredi u pulu izolaciju. Ali nema, ovo sam će nikom na temi. 500 dinara dajem da sredi u pulu. 500 dinara i ja bi došao do očistu. Evo. I ja ću dodati još 200. Ne trebaš ništa. Evo, 700 dinara. Evo, daću ja i za tebe 200. Alo, nema temi.
Nema veze, nek se potrudi. Sutra je žurkica. Ja mislim da 700 dinara nije malo za žurkicu. Nije malo, ali je 700 dinara. Ja bih počistila, nema potrebe da bilo bi da shvate kao ponaženje. 3,5 piva, pošte pivo. 3,5 piva. Eto, 700 dinara ima ko hoće da... Evo, Zora, imam šansu da pokaže kako pokaže. Ja bih jeskom polizio sve za moj žen, da bude tim. Ne, ne, ja calem, ja calem. Ih calem. Evo, bebica bi lizao tamo jezikom dva dana. Čekao će bebica. A da neće bebica da oči. Ako će bebica, e, Ivane, da se ispravim. Ako bebica hoće da očisti, njemu ću dati dva soma, javno priznam. A ko će da očisti? Dva soma. Ti se pokazao kao Batman i čistačica. Da, eka sam se pokazao. Ja ću ti dati još 300. Ne treba ti ništa ne daš. Kad ti imaš dvije, 300, to ti je 20. Malo, bebica, odgovori nešto. Odgovorio sam. Vidi ga čuti. Evo, sedamo. Bebica nije čistač. Piče na inglesu. Milane! Posjedili ste bebicu što se tiče toga. Ne, je Marija rekla, pre nego što ušla, da ne postoji posao koji bebica ne zna da uradi. Pa zato i kaže. Kući i da sve kompletno... Pritom, slušali ste priču. Ove, sa zidu univerzijadu komplet, jebote, mašinske instalacije ste vi normalni, jebote. U njemu ovo pičkin dimre tamo u Nišu, ono da pospremi. Miljana, jeste ljuti sa njega? Ne, na Sajbera ne mogu da se ne ljutim, on mi je jako drag momak. On mi je jako drag momak, jedan od vrlo kulturnih i prizemnih momaka ovde. Čak šta više i dopada mi se na neki način. Liči na onog Višića. Ne liči na Višića, dopada mi se na neki način. Ja, Višić vas je uništio sve kad mislim kao osoba, da nas je ovde uništavao, ostao bi. Da nas je ovde uništavao... Ne mogu da nauču ovi učesnici nikako to. Ostao bi ovde, oni kad izađu u raju... Možda mole da se vrate. Da. Tako da... Imaš Miljana situaciju da dokažeš. Sve sada. Imam sada situaciju da dokažem sve sada, tako da... Hvala. Sreću i da ljubav pobedi. A koja je ljubav? Hvala. Koja je ljubav po tebi? Poslednja prilika, Miljana. Dobro. Zola voli Miljanu po tebi. Kako ti komentariš ovaj izbor po trčka? Zola voli Miljanu. Ajde, čuj ovoj bebici. Pa šta ja znam, Milane? Iskreno nisam očekivao... Nemo da priča. Nisam očekivao da će biti oni po trci. Čekajte, ljudi! Ali evo, on je izobrao njih, pa ćemo da imamo šta će da bude, nema šta. Miljana sada ako misli da je tako kako jeste, neka pokaže i to je to. Pa nije, naravno da nije. Pozdrav za Vladana Đorđevića. Ne, ona je rekla da ide sama, tako da ide sama. Dobro, Melja će miksi to. Ja mislim da će onda obleći oko izolacije, neće spavati u sobi, 100%. On će sutra ko čekati. Nećeš spavati, ima da oblećeš oko izolacije. Da, sutra će se javiti. Neću obletati, on neću. Nije mi normalno da mi nije sve jedno. Sutra se javi ko čekati, to je to. Čisti ispred rehaba i to je to. To mu je izgovor da... I prošli put se čistio kod rehaba, isto nema potrebe ja da nadgledam. Nije ona mala i nesposobna da treba neko da nadgleda. Ona sama zna šta će i kako. Šta si radio onda prošle nedelje? Se polemisalo, prošla se remisla svemu i o našem odnosu i vezi. Volim što će čuti ovo i Marija. Da ne bude ovaj... Da ne bude da sam ja pričao jedno, drugo radio, treće, ovako, onako. Odmah da se zna i da znaju gledalci. Milane, ne znam da li me slušaš. Gleda kako mi je lepa večeras. Molim? Voli kako mi je lepa večeras. Ona je uvijek lijepa. Ovaj, što se tiče, da, odmah da se zna, ulazka bilo kakvog u vezu i tih nekih stvari ne postoji, a nekih drugih ostalih intimnih stvari, to ćemo ona i ja da se dogovorimo. A neću sad da pričamo o čemu. I sad je Miljana lepo rekla bebici. Janje, on mene nije pipno. Pošto ti si rekla, Marija je meni danas javno rekla da je Marija došla ovdje da se igra. I da je nagovarala Miljanu da se igra samo. A Miljan i meni vođenje ljubav ne bi bila igra. Da ne ispadne, Milane, da ne ispadne da je pričam u apartmanu da narod ne čuje. Pošto je on meni to već rekao juče, znači to je klasična njegova igra prema tebi. Hoće da spava sa tobom, da iskoristi tvoje emocije, možda i želju, da bi te kanalio tako, da te uporedi sa onim devojkama koje to rade za jednu noć, koje menjaju partnere kao juče bila sa bebicom, danas sa mnom pa će opet sa bebicom, da napravi opet najgoru, da te napravi opet najgoru, a zna emocije prema tebi. Ja sam ti rekla prošli put, kažem pred svima, kad dođe do toga ti kaže ne da mi mama, jer si rekla, jer si išao da se žališ moje majici. E, mama mi ne da spavam sa tobom.
A šta ako se već nešto desilo između nas? I onda, maženje se desilo. A šta ako već bilo? Maženje se desilo. Seks nije bio. I on meni nije pipnuo. On ju nije pipnuo. A ti njega jesi. Pa to ti isto. Pa to ti isto. To je isto. Što me tako gledaš? To je isto. Ne gledam tebe. Marija, jer ti ne možeš da se pomiriš s tim da ona njega voli. Ma ko? Ma ja znam da ona njega voli. Ne mogu da se pomirim sa tim da bude toliko glupa da dozvoli da se tri sezone igra sa njom. Druži sa bebicom i kad se grli s njim i kad se nalazi s njim u šteku. Da ona sebe... Zašto se onda posmijavaš i zašto to podržavaš? Da ona sebe pored njega pravi najgorom. Najgorom pravi sebe pored njega. Eto, to ne mogu... Kako kad si je prigovorila seks sa njim? Da će to ostati za ovak na YouTube-u? Rekla sam to, ali sam objasnila zašto je on to radio. On je spazemaljaca, ja sam objasnila zašto je on to radio. Znači, opet kažem, i 100% je tako, i narod napolju se slaže sa mnom da se igra sa tobom i da gleda. Evo, ja kažem 100% da si ovdje u šta sam taktikom. Odme je rekao, ne dolazi u obzir veza. Pa šta si ti kurva ako spava s tobom? Kao za sve što kaže. Odmah da kažem, mi nismo u vezi. A jebi. Ti podržavaš naše druže. Šta su one? Njega kada ne vamo. Jel to Marija koja podržava Zolu? To je devojka koja spava sa čovekom, koga je to zna čista Mira i sutra nisu u vezi. Važno da je bio seks. Pa i Sivano da je bio u vezi. Poistovećujete sa takvim devojkama, razumeš? To bih teo. To bih teo da ti poistoveti sa njima. A ti uključi mozak. Emocije ostavi tamo negde, ako su emocije sa njegove strane, bit će nekada. Razumeš? A sada, pošto si ovde, odigraj ti igru. Kao što si uvek znala da igraš. Znači ti savjetuješ nju da odigra igru? Tako je. Onda imam ja pravo. Imaš. Samo ona da ih bude u glavi ovde u malom mozgu, šta hoćeš ti da uradiš sa njom. Jer nisi više mala. Džabe, ja moj mozak, moju pamet ne mogu da sipam u tvoju glavu, Miljana. Ne mogu. I onda kad ustanu i kažu o, ti ćeš da ćutiš i onda, šta je rekao, do nove godine da ideš kući. Da te svi ovdje napadnu, jeste rekao je. A to za to Geru pričate, da, rekao je i u studiju kad je na dan ulaska. Na dan ulaska. Neka počne ona sa mnom ovo ono, ako počne do nove godine, ide ona bebica za njom. Znači, kad te budu onda svi napali za stolom, šta si uradila, ti ćeš da kaže da njega tučeš da ti steraju. Ne do nove godine, nego kad bi se dešavale situacije kao prošle sezone, na primjer da mi otvori glavu na tri mjesta. Ne do nove godine, nego bi se potrudio za 10 dana. Ti možeš da koristiš njene emocije za svoju svrhu igre, razumeš? Da bi ti tu kao, ali je to van pameti, razumeš? Jer ona, vi niste obični kao ti i Anita, kao i ovo ono. To svi znaju da ona ima emocije prema tebi. I kada bi uradila to sa tobom, opet ne može niko da krivi. Kako možeš svoju čerku da podržiš u odnosu sa nekim, a znaš da ima emocije prema meni? Da li misliš da je to grijeh? Okladit će se od tebe. Samo treba da shvati kosti. Zašto je guraš onda sa ovim? Samo treba pravu sliku